Zoran Radmirović će ostati zauvek kao nešto što je simbol jednog pravca. Ja sam se sa njim šalio i govorio mu da je on najbolji džez glumac, jer je znao da improvizuje pojedine delove. I on je to prihvatao, a zatim, kao što Caci vrlo dobro zna, u pojedinim trenucima je bilo neverovatno kako je on dobro, koliko je sluh imao, kakav je sluh imao. To je bilo neverovatno. Jednom je u ateljevu sedeo i zviždao neko kolo koje je bilo teško, to je kolo, Vlaško kolo se tako zvalo, znači to su četiri tonovi. I zviždao je to kolo tako dobro da su ljudi ćutali i slušali. To je Zoran. Naravno, mene je urnisao, vraćao me u Novi Sad. Rekao da sam i u vojsci bila takva nikakva, kao što sam bila ni muško ni žensko u njegovom Radovanu.